Čuli smo priču da ti uopšte nije bilo lako na početku i da si imao i ozbiljnih zdravstvenih problema, ali si ti sve to prevazišao i uspeo da postaneš ovo što je. Pa jeste, ja kad sam bio mlađi, bila su, mislim, teška vremena, su to bila 90. godine, kad sam ja počinio, eto, malo ozbiljnije da se bavim rvanjem, rvao sam, nisam imao rvačke patike, nego sam rvao u starkama sa buvljaka. Da kažem, eto, uglavnom, prve original patike sam sebi kupio prvom srednjem kad sam jednostavno osvojio neki turnir u Bugarskoj. I bilo je teško, bilo je svega, ali roditelji su uvek bili iza mene, porodica je uvek bila tu. Nikad nisam bio gladan, da kažem, eto, gladan. Uvek sam imao šta da jedem, šta da obučem, isto bile original stvari, ali ajde. Znamo da deca pate za time kad dođeš u školu pa vidiš svi imaju original patike, a ti nemaš. Ali ja nisam patio od toga, jednostavno, ja sam uvek mami govorio da ću, kad sam bio 7-8 godina, da ću biti olimpijski šampion. Mislim, šta zna dete, šta je olimpijski šampion, a jednostavno ja sam živao za to i bilo je teško. Eto, u 12. godini sam dobio epilepsiju i eto, živim sa time normalno. Jednostavno, prvo što mi je bilo kad su konstatovali da imam epilepsiju, prvo što mi je bilo da sam pitao da li mogu da se bavim rvanjem. Nije me zanimalo što ja imam epilepsiju, nego da li ja mogu da treniram dalje. I hvala Bogu, doktorica koja je bila tada moja doktorica Stević je rekla da nema potrebe da ništa, da bilo šta menjam u životu, nego da nastavim da živim normalan život, jer to je kao jedno stanje. Imao sam operaciju očiju kad sam bio mali, imao sam jako dioptriju, tako da bio sam uvek tako. Sve što je bilo negativno u porodici, što su imali bolesti, ja sam sve pokupio to na sebe, ali eto, izdržao sam sve to i došao sam na taj sportski, kažem, sami vrh i nastavit ćemo dalje da radimo, da pravimo nove šampione i moj cilj je isto da učim decu i da stvaram još bolje šampione nego što sam ja. Svaka ti čast, nešto ti kažem, mislim, ono je mimo, tvoj uspeh to čini mnogo većim.